Da, ja obično tako najavim, gospodine, odnosno druže Panajotoviću, Socijalistička partija Srbije zaista je tako kada je Pirot u pitanju, ali ja bih rekao da je zaista tako kada je Srbija u pitanju, jer poslednjih desetak i nešto više godina zaista faktor stabilnosti, kako je rekao i Radovan Nikolić. Ja ću ipak o lokalu. U ovom vremenu vi ste kao prvi saradnik koalicije za Pirot zajednički se razumeli, uradili dosta i puno zasluga je upravo za tu dobru atmosferu i na vama. Pa u tom smislu, s obzirom da je ovo trenutak kada se analizira sve ono što se radi, ja ću vas zamoliti za jednu ocenu, s obzirom da morat ćete priznate, živim u jednom složenom vremenu, ja gledam i večeras ovde, ajde uslovno, nema političkih protivnika, svi ste ovde skoro na istoj strani. Znate šta, tačno je to, da mi smo 10 godina u vlasti zajedno na lokalu sa koalicijom za Pirot i imamo izuzetno dobru saradnju, imali smo jedno razumevanje koje je stvarno bilo potrebno da bi se ovo stvorilo, ovo što smo uradili za ovaj grad i za ovu sredinu gde živimo. Mislim da smo dosta toga uradili i mi kao Socijalistička partija Srbije smo pokušali i uspeli da svojim delovanjem doprinesemo time da se stvori jedna atmosfera, pozitivna atmosfera u samom gradu, da se vidi da se radi nešto, da se stvara, da običan građanin vidi da od toga ima nešto, neke koriste. Kako ovde u gradu, tako i ljudi koji žive na selu. I mislim da smo stvarno posle ovih 10 godina pokazali da je samo jedna dobra organizacija, jedna dobra saradnja, ne vezano sa političkim partijama, nego kao ljudi, kao građani ovog grada, da želimo da dobro ovim ljudima koji žive. Danas jedna rečenica me posebno pogodila kada je moj predsednik Dačić rekao danas u Beogradu, kaže, ja ne želim da kažem živela Socijalistička partija Srbije, živeo Ivica Dačić, nego živela Srbija. A ja bih samo dodao i živo i Pirot. Jer mi ovde živimo, za nas je deo Srbije i Pirot normalno. I moramo vodimo računa i ovim ljudima koji žive ovde, jer mislim da je narod dao poverenje na to i to zaslužuje. Vi ste čovjek koji je veoma često u Beogradu, veoma često u različitim ministarstvima. Stiče se utisak, možda se još uvek neke stvari u nekim ministarstvima nisu dovele do kraja u onom smislu šta će ko i kako, s obzirom da su razdvajana, spajana ministarstva i tako dalje. Ali imam utisak da je negde došlo do određenog zastoja na relaciji lokalna samuprava neka od ministarstva. Imamo problem sa parama, vidite sad, rebalans budžeta dovede toga da je nama u lokalnom budžetu naše skinuto 74 miliona do kraja godine. To su ogromna sredstva. Onda nam skinuto novac za rekonstrukciju gazele, mosta gazele. To je stvarno veliki problem i ja mislim da će se naći način da izađe iz krize, jer stvarno je kriza velika. Mi hteli to da priznamo na LTE i mi imamo tu sposobnost da evo, hoće neće nešto kod nas u Pirotu se radi. Ja često putem, u ostalim gradovima idem, mislim da ne budem preterano, mislim, ali da ne budem ni skroman. Ja se da su prirodno, to radi najviše nego u Beogradu. Verovatno za koji čina. Evo sad moram da vam kažem, ako možda je da vest, mi ćemo otvoriti ekonomski fakultet. To sam želeo posebno pitanje da vam postavim, ali izvolite. Evo ja sam već razgovarao danas ponovo sa ministrom prosvete, imamo punu podršku toga. Mislim da smo i sa dekanom ugovorili to, ovih dana treba dođe ponovo ovde. Bio je pre neki dan ovde, pogledao prostor, poslovni prostor i dopali su mu se. Znači, ja očekujem, ako uspevno se, ono što je malo da stala se dogovorimo, da već ove godine studenti studiraju ovde u Pirotu i tu u Bolanu. Zato državni fakultet ekonomskog da bude ovde u Pirotu. Dakle, s obzirom na relacije one gore u vlasti u Srbiji, a s obzirom na određene promene kada je u pitanju situacije ovde, odnosno na različitost, vi smatrate da su relacije ovde stabilne i da neće do nekih drastičnih promena dolaziti? Pa ja ne vidim da će se desiti to. Ja sam u BC 30. godina, tako odbrih sam 28 godina u Skupštini opštine tamo i ovde je stvarno jedna stabilna skupštinska većina od 47-48 i ne vidim da bi nešto doprinalo da se nešto dešava drugo. Prvo, ne znam, mislim da to je matematički nemoguće. Matematika je broj jedan ovdje. I da hoće neko? Da hoće 29 odbornika treba stvoriti, to se teško stvara danas. Vi ste, sad ću baš za lokal, vi ste
pomoćnik predsjednika opštine za jednu značajnu oblast. Sve ukupno malo pre ste rekli, ali da još nešto dodamo. Pirot je zaista među gradovima koji je dosta uradio u različitim oblastima. I ja vaš princip socijalna pravda tumačim kroz različite forme života. I evo, to je isto socijalna pravda na neki način, da Piroćanci studiraju ovde. Socijalna pravda da živimo u uređenijem gradu. Socijalna pravda da se stigne do sela na jedan dostojanstven način. Sve to nešto što je zajednički imenitelj za život. Pa, znate šta, mi u Pirotu imamo dosta dece, vrlo pametne dece koje, nažalost, njihove roditelji ne radi, nemaju mogućnosti školu na stranu. Pa dosta je toga bilo da iz Pirota idu u Niš, Novi Sad, Beograd, da jednom dolazi neko ovde kod nas. Mi to zaslužujemo, mi smo centar okruga. Mi smo jedini centar okruga koji nema fakultet. Mislim da to je ovo će biti potez stvarno za sve. Ne, to neću ja poneti, neću sa vladan vas, neću bilo ko je sad u rukovodstvu opštine. To ostaje grad. I mi ćemo puno toga učiniti da ne da bude samo odaljenje, nego da dovedemo neko od fakulteta ovdje, da bude deo Niškog uzeta, ali da fakultet bude u Pirotu. Da ova naša deca ovdje koja završavaju u srednje škole, da tu ostanu. Da, znate kako je? Kriza je svuda, pa kriza je vjerojatno i kod ovih ljudi koji ne rade, a ogromno broj ljudi koji nemaju pare. Jednostavno nemaju odakle. Žele, ali idemo. Zato deca ostaju ovdje. Bez posla, bez budućnost, bez perspektive. Tako da mislim da ćemo pokušati sve da uradimo da pokažemo da Pirot i ovi ljudi koji žive ovdje, normalno zajedno sa nama, da zaslužuju da se lepše osjećaju. Kažemo stvarno socijalna pravda, da ako imam ja, da imam i oni, da imam samo ja. To je problem u tome. Svakom pomalo, ne jedan uzme sve, a ostali nemaju ništa. Tako je važno i za ovaj grad i ovaj selo. I njima malo postavite. Ljudi na selu traže vrlo malo. Ovoliko, samo treba da imaju put do sela, da imaju prodavnice, da imaju lekara. Da imaju vodu i ništa. Da žive dostojno. Tako, da. Da bi mogu deca dođu do njih. To je ono što oni traže. Ali pretežno su, našu žalost, pretežno su to ljudi 70 godina od prednje starosti doba. Ali moramo ih ispoštovati. I mi to činimo. Hvala lepo i čestitam praznik. Hvala.